Ajde sledeći. Našao sam ti ovo na stolu ovde. Govori nešto o Eulexu. Nisam baš najbolje razumeo, da li to oni konačno odlaze? Ne odlaze, ali izgleda da će imati drugačije zadatke. A ko će se baviti njihovim poslom? Ne znam ti ja, čoveče. Ne radim ja za Eulex, ja sam ti samo berberin. Pa zar vi berberini nemate informacije o svemu? Ne, ali sigurno znamo da čitamo. Vidiš, kao što ovde piše, naše sudije, tužioci i policija predvoditi akciju. A Eulex? Eulex ostaje i oni će pružati podršku našim ljudima u svim relevantnim pitanjima. Eulex ima novi mandat. Cilj novog mandata je veće lokalno vlasništvo u sistemu vladavine prava. Eulex će nastaviti da podržava Kosovo u uspostavljanju i primjeni delotvorne multietničke vladavine prava oslobođene političkog uplitanja, a Kosovo će preuzeti više odgovornosti na ovom putu.